Mi smo krenuli sa imenom Mile Cvik, majstor na klik. Zašto? Bila je ideja da napravimo, da kažemo, nekog digitalnog majstora koji bi trebao da bude približan korisniku. Poštovani slušalci i gledalci, dobrodošli u još jednu epizodu Netokracijinog Office Talks podcasta. Moje ime je Marko Mudrinić. Pre nego što krenemo, naravno, mali podsjetnik, preplatite se na naš YouTube kanal, kliknite na zvonce kako bi se dobili obaveštenje o najnovim epizodama. Također, Office Talks možete pratiti i na audio platformama, linkovi su dole u opisu. Moj današnji gost je veliki čovjek, veliki prijatelj, Vladimir Šijaković, osnivač aplikacije za pomoć na putu Vozi. Vlado, dobrodošao. Hvala, Marko. Evo, spremajući ovu epizodu, iako da kažem negde nisam imao puno vremena, probao sam malo da vratim film unazad koliko se zapravo ti i ja dugo poznajemo i kako izgledalo naše prvo upoznavanje. Sećam se da smo se videli u kofeinu tamo u centru, tako je. A ti si izvadio laptop i krenuo da mi pičuješ svoju ideju jer smo tada ugovarali zapravo prvi tekst na Netokraciji i pokazao si mi tonu nekih izveštaja, pričao si mi kako zapravo želite da napravite aplikaciju koja će ljudima da omogući da imaju ono Uber-like servis za pomoć na putu, zapravo za pozivanje šlepa. Ja sam da onako nemo gledao i kao, podjedan kao, ko je ovaj lik što priča ove stvari, a pod broj da kao, da li zaista misli da će da uspe u Srbiji. Ali evo, 2022. godina Vozi je de facto prepoznata kao aplikacija za pomoć na putu i generalno vaše usluge su, da kažem ovako, dosta negde poznate što u našoj zajednici, što u široj nekoj zajednici. A pričat ćemo danas malo o tome i kako si ti zapravo ušao u svet IT-a, kako ste od čuvenog Mileta Cvika i onog kartonskog lika koji se nosio sa sobom u GP-ku. Mile otvorio svoju radnju. Da. Kako ste od toga došli do kompanije Vozi i na koliko sada tržišta radite? Evo, videli smo nedavno da ste i nove pakete predstavili. Meni je pre svega jako drago da imamo konačno negde priliku da te ugostimo u podcastu, tako da eto, još jednom dobrodošao. Hvala. Za početak, ko je Vladimir Šijaković? Znam da si dugo godina radio u industriji leasinga, možemo negde započnemo priču od toga. Znam da si već ispričao i drugim nekim podcastima, imali su možda ljudi priliku da to čuju, ali ne možemo i taj deo da preskočimo. Pa, ukratko, priča je Vlada Šijaković, normalan momak, ništa specijalno, tri leasing kompanije sam ovde, da kažem, osnovao, to jest dve, da budem precizan. Tokom tih godina kada je leasing kao finansijski proizvod tek ušao na tržište Srbije, bilo je jako zanimljivo. Jako zanimljivo u smislu da imao sam dodira sa svim industrijama koje sam finansirao, znači od građevinske industrije, od industrije automobila, od industrije kamiona, štamparske industrije i negde svaka industrija, čak i poljoprivrede, jel? Veliki deo svaka industrija me nekako zanimala, gledajući da to sve pretvorim negde u neku Excel tabelu i da napravim neki izveštaj šta, kako u stvari funkcioniš. Tokom tog procesa setovanja više kompanija, došlo je negde do zasićenja i tu sam negde napustio leasing, celokupno tržište i društvo. Danas smo drugari, svi neki imaju i svoje kompanije i krenuo sam u principu da izmišljam takozvani interim management koji je pre, boga mi, 10 godina bio neka novost u svetu. Nažalost, taj deo je propao, znači postoji deo da bankrotirate, jel? I onda krenete opet iz početka. I negde tu sam se našao u jednoj kompaniji, u stvari koja se radila o novim tehnologijama, tada su mnoge kompanije pokušavale širom sveta da naprave ala današnji Viber ili WhatsApp ili tako nešto, messaging tehnologiju. I tokom tog procesa, u stvari, gde sam bio u ulozi nekog savjetnika i razvoja, imao sam i neki svoj stari auto gde sam u stvari doživao svoju prvu muku šlepanja. Znači, da ne ulazimo sad u tehničke detalje šta se sve izdešavalo sa automobilom, niti koji je brend u pitanju. Nije Alfa, da. Molim? Nije Alfa. Nije Alfa. Renault je u pitanju. Dakle, za godinu dana je bilo tri puta šlepanja. Ajde da budem precizan, jedan put vodena pumpa, drugi put je bila turbina i treći put je kajš pukao. I, ajde da kažeš, čovjek, desi se onako u nezgodnom trenutku, šlep, šta ćeš, uhvatiš mobilni telefon, googlaš, tražiš negde, nađeš nekoga tipa koji ti se
javi na telefon, važi, važi, sad ću ja da dođem. I sad ajde da kažemo, prvo iskustvo je bilo standardno, ono, tu sam za 15-20 minuta, tih 15-20 minuta je bilo otprilike 45 sat vremena. Ok, ajde, to smo preživeli. Drugo, ok, aha, rekao, ovde već počinje da bude neki određeni obrazac ovaj, koji se dešava. Treći, šlep isto, treći je bio vrlo interesantan, pošto Ček, je bilo... Ček, to su sve različiti šlepovi, nije isti čovjek. Ne, su sve različiti šlepovi, znači dva su bila u Beogradu, jedan je bio u Novom Sadu. I sad već kad si u Novom Sadu, jel, opet si tu negde u svom okruženju, već tu postaje onaj proces bidovanja, jel? Koliko ti meni, ja tebi, koja je cena, ajde se da govoramo i sve ostalo, a jel može u evrima, ja kažem imam nešto u dinarima, moram da odem do bankomata, e nisam ja tebi taksista da te vozim do bankomata i tako neke stvari, ma dođem ti, pa evo ti ovo, pa evo ti, mislim... Da dođem ti, dođeš mi. Tako je, ceo proces je bio, da kažem onako, ali klasično za naš ovaj, mentalitet i za sklop. I tu sam u stvari uvideo da postoji taj neki obrazac ponašanja, što i sa korisničke strane, znači i sebe sam posmatrao, i obrazac ponašanja što se tiče i servisera. Oni odrađuju svoj posao ljudi i svakako gledaju da zarade svaki novac ovaj, za taj servis. I tu negde je počelo u principu neko to istraživanje koje mi je potrajalo, boga mi, 3,5 meseca. Usput, kako sam počeo da učim praktično šta znači mobilna aplikacija, počeo sam i sa prvim kodiranjem, tada je sam dobio praktičnu kompenzaciju za neka dugovanja i prvi MacBook, tako da je tu počelo i prvo kodiranje i pravljenje i igranje u mobilnoj aplikaciji, kako bih mogao da spojim u principu na osnovu Uber modela, šlep službu sa korisnikom, pritom da izbegnem bilo kakve posrednike u tom procesu. Kad kažem posrednike, na osnovu istraživanja koje sam ja uradio, svakako naravno postoje i autoklubovi širom sveta, naravno u Srbiji postoje Automoto Savez Srbije, koja je stvarno kompanija sa preko 100 godina iskustva, ali kada sagledate prosečnog korisnika koji svakako ide barem jedanput godišnje ili barem nekoliko godina, ide na more sa prosečnim automobilom koji je star negde između 10 i 12 godina, skupi se ta neka masa novca da možemo da odemo na more, da vidimo bilo to Grčka, Crna Gora ili sve ostalo, onda dolazite u situaciju da kažete aha, dobro, ja sam sad u nekoj drugoj zemlji, treba da zovem nekoga. Dakle, se vratim na autoklubove, svi ti autoklubovi koji postoje širom sveta, znači i od Srbije, to jest nekada je bio Automoto Savez Jugoslavije, pa je to sve raspačano, jel, na mnogo klubova, dođemo do saznanja da u stvari svaki klub može da funkcioniše samo u svojoj zemlji. Što znači proces ovako ide, ja sam otišao u Grčku, nazvao sam svoja, a naravno ako sam se preplatio kod tog kluba, ako sam kupio to, jel, ja sam ispao glup na početku, jer posle prvog šlepa sam trebao da kupim neko, da kažem, osiguranje, to jest trebao sam da kupim neku pretplatu koja bi negde barem mene pokrila. I fast forward, znači, ja kad odem u Grčku, ja zovem svoj matični klub koji treba meni da pomogne. Matični klub zove grčkog partnera, grčki partner zove drugog grčkog partnera, trećeg grčkog partnera, onda se dogovara da li ćemo da se šlepamo, da ćemo da se popravljamo, kako će to sve da izgleda i onda, naravno, kada razmišljate iz korisničke perspektive, dobro, ja sam dao neke pare, neki novac, ja sam pokriven, mene će da odšlepaju kod kuće. E onda dođete do onoga što mi kažemo našim korisnicima, vozija, znate šta, o našoj konkurenciji će uvijek da bude sve najlepše rečeno, ali samo vas molimo da pročitate šta piše malim slovima. I tu dođete do problema gde kaže, aha, imate limitaciju, ne znam, do ovoga iznosa, do ovoga iznosa, do ovoga iznosa. Onda imaju neki limit u kilometrima, uglavnom. Da, imaju limiti u kilometri, imaju i limiti u iznosu novca. Vi dođete u situaciju da kažete iz one pozadinske priče u glavi, da kažete, aha, ja sam siguran, da sam totalno nesiguran, i onda dolazite do toga da ja ću da imam pokrivenost da me odšlepa do prvog servisa, sad kako ću ja nazad da dovezem auto iz Grčke do, ne znam, Beograda ili do bilo kog grada, vadi novac, prekidaj letovanje, zovi rođake da šalju novac ili tako nešto, i onda dođete u jednu jako neprijatnu situaciju. Znači, sa jedne strane imate loše korisničko iskustvo, sa druge strane imate obrazac gde ste vi praktično, da kažem, nezaštićeni sa nekom određenom cenom ili sa nekom određenom uslugom.
I cela ideja u stvari počela od toga da postoji jako veliki prostor, ne samo na tržištu Srbije, nego širom sveta, jer ceo ovaj poslovni model koji se dešava je model od pre 100 godina. Poslovni model je podrazumevao da jedna država, jedan grad ima svoj autoklub i naravno pre 100 godina, 80 godina, mobilnost automobila je bila mnogo manja, znači bio je mnogo veći procenat kvarova sa jednog kraja grada na drugi kraj grada, ali je taj autoklub ostajao u okviru svoje zemlje, znači svaka zemlja svoj autoklub. I sad ste vi imali kako se tržište širilo, to jest kako su se otvarale granice, mi smo više počeli da putujemo, više da idemo u druge zemlje i jednostavno vi imate sada više faktora u celom tom procesu. Šta se dešava? Dešava se da vozi sa idejom je napravljen da treba da postane, da kažem, sa jedne strane kao jedna kompanija koja treba da ujedini sa jedne strane sve šlep službe. Znači ja kao korisnik hoću da kliknem na mobilnom telefonu, da vidim ko je oko mene, da ti vozači budu edukovani dovoljno i da ja jednostavno posmatram sebe, ja sam glup korisnik. Ja hoću da uradim sve iz tri klika. Ja imam problem i hoću taj problem neko da mi reši. To je vozi kroz evoluciju i to je vozi danas i to je vozi sutra. Tako da to je, da kažem, negde ukratko priča, malo sam izašao iz okvira, iz teme, ali to je to. Da, a reci mi, znači, ok, sagledao si ono problem, video si da negde nisi jedini zapravo koji ima, dakle, problem sa šlep službom. Kako su izgledali prvi negde koraci, vozi se prezao Mile Cvik? Mi smo krenuli sa imenom Mile Cvik, majstor na klik. Zašto? Bila je ideja da napravimo, da kažemo, nekog digitalnog majstora koji bi trebao da bude približen korisniku. Međutim, koliko god imamo puno korisnika koji danas su korisnici Vozija i naši članovi, nekako sa setom se sećaju Mileta. Mile je bio, da kažem, majstor koji je trebao u stvari da postane kompanija, to je da otvori svoju firmu, jel, svoju radnju. Mnogo ljudi je posmatralo, zašto smo uvek pitali korisnika šta vi mislite, ko je za vas Mile, kako to. Jednostavno nije postojao taj neki, da kažem, ozbiljni odnos. I ljudi su jednostavno dolazili do toga da smo bili igrica, ili se zezamo, ili nešto drugo radimo. To je bilo koja nekde, 2016. godine? Tako, 2016. do 2000. Nije nam baš tržište bilo na nivou na kom je danas. Jest, do 2018. I tu, te dve godine smo u principu radili dosta toga po pitanju testiranja sa korisnicima, jer na kraju krajeva polazimo od samog sebe kao korisnika, da ja hoću jednostavno za neki servis za koji sam platio da imam svoju uslugu. I kroz neki proces došli smo do imena Vozi posle 3 meseca istraživanja, pokušavajući da nađemo, da kažem, taj neki catch izraz, da nađemo vrlo kratko ime, a da to ime nije zaštićeno trademarkom. Zašto nije zaštićeno trademarkom? Ja sam i tada znao da Vozi treba da se širi i da treba da bude prisutan u mnogo više zemalja nego što je Srbija. I sad već kad izađete iz našeg okvira, možete da odete u neku drugu zemlju, da registrujete kompaniju i da vas advokati jako lepo sačekaju i da kažu, aha, baš lepo što koristite ovaj trademark, to je zaštićeno, izvolite veliki račun zato što koristite ime druge kompanije koje registrujete. Već od šlep službe. Jeste, a što se tiče šlep službi, to je bilo jako interesantno na početku, jer mi rešavamo praktično problem ponude i potražnje. Da bi mi izašli praktično ispred korisnika i kazali, evo možete da kupite jedan od paketa pretplate Vozi kompanije, pre toga mi moramo da budemo sigurni da obezbedimo da postoji dovoljno naših partnera, to jest šlep kamiona, koji u tom trenutku mogu da pomognu. Bez obzira gde se nalazite, geografski. Bilo je par inserata, što ja kažem, iz tog ludog filma gde smo imali, pa sad vidite ovako, imate oca i imate sina. I sad sin onako maše sa novim mobilnim telefonom, a otac vadi onako u fioci, ima jedno 20 onih Nokia i kaže, sina, ja kad izgubim telefon, nikoga neće.
Onda je bilo isto i momenata po pitanju šlep službi, kako ovo radi, zašto su ovako mali dugmići, pa smo onda radili redizajn, u principu redizajn, šta znači redizajn? Redizajnirali smo iskustvo šlep službi, kako smo redizajnirali. To je partnerska aplikacija. Partnerska aplikacija, tako je. Kako smo redizajnirali, pa ja sam otišao sve i vozio se dve nedelje sa par šlepađija ovde u okviru Beograda, od navlačenja sajle preko izlušenja, da bih ja lično osetio u stvari šta ti ljudi rade, da bih ja mogao da isto se stavim i u njihovu ulogu. Kakvi su njihovi benefiti i sve ostalo. Bilo je mnogo njih koji su pričali, bila je jedna interesantna stvar, kad je jedan od šlep službi bitan partner i onako smo pričali i on gleda i posle jedno 15 minuta valjda je skapirao, shvatio kako bi trebao ceo sistem da radi sve ostalo. A će se ti opariš, a ja se tebe. Tako da su tu, nije tu sad stvar para, ali za nas su dve strane jako bitne, naši partneri koji mogu da pomognu našim korisnicima i naši korisnici koji treba da ocene te iste partnere. Tako da su tu jako puno interesantnih stvari, ali da kažem, tada su još uvek bili šta će meni aplikacija, imam telefon. I to je proces koji je potrajao, ali evo, Boga mi danas je mnogo više njih. Pogotovo negde u poslednje dve godine videli smo da je sve eksplodiralo, ali pričat ćemo i o tome. Ono što sam htio da pitam, dakle, sigurno, i opet, sećam se tih, tih prvih koraka i onog našeg čuvenog fotosešona sa kartonskim Miletom, kod Duce u Zemunu, kojeg pozdravljamo ovim putem. Obezbedio si prve šlep službe, negde si ubedio ljude zapravo kao ajde da probamo ovo da radimo. Sigurno verujem da ono svaki početak nije bio lak, mada ovo je vjerojatno jedna kompanija koja nije nastala u garaži. Jel da? Da, dobro, Srbi nemaju garaže, to je ono što ja kažem. Jeste, nastala je kompanija. Mi imamo potkrovlja i manje stanova, ali nemamo garaže. Nastala je u jednoj sobici, to je u mojoj staroj kući, gde je prva zima bilo, u stvari ja sam tamo i živeo, sa kaljevom peći, gde smo imali osim kodiranja, osim stvari po pitanju zvanja i ubeđivanja šlep službi, imali smo još i da kažem da cepamo drva i tako neke stvari. To je najbolja vrsta tim bilinga, to ti iz iskustva mogu reći. Šta zapravo hoću te pitam, dakle, ubedili se da kažem negde dovoljan broj šlep službi, znam da smo negde vjerojatno u tom trenutku lansirali tekst na Netokraciji, znam da je baš jedan od mojih savjeta u tom trenutku bio osiguraj dovoljan broj službi da ono kada krenete, kada se i desi ta neka prva atrakcija, da ljudi kada upale ono početni ekran da zapravo mogu da vide šlep službe oko sebe. I čitavo iskustvo je baš ono kao što i sam kažeš onako Uber-like, tako da je korisnicima već u tom trenutku negde manje više bio poznat korisnički interfejs. Na osnovu Netokracijinog članka, tu je negde bilo otprilike nekih 450 downloada koje su se desile, znači ljudi koji su downloadovali i registrovali se na aplikaciju. Sad, šta je bio interesantan detalj koji se izdešavao praktično u tih prvih nedelju dana, jeste da smo u jednom momentu, u jednom danu imali otprilike negde oko 65 zahteva za pomoć na putu. Naravno, tada je bila kompanija tipa troje ljudi, ja i još dvoje kolega, i zovemo sada ja, parcijalno jedan drugi zovemo korisnik i kažemo dobar dan, pritisnuli ste na dugme, da li vam je stvarno potrebna pomoć. Reakcije su bile od ne, ja nisam. Druga reakcija bila je ovo moja žena. Treća, ma deca se igraju, pustite to, nemojte sada. Četvrta reakcija je bila, ma kuće je lizalo, nisam ja, majke mi sve ostalo. Znači sad od tih nekih 50-ak i nešto poziva, stvarno jedna devojka imala problem sa gumom. Znači imalo je jako puno stvari koje su se izdešavale na početku, jer ljudi sada kada se registruju i kada uđu u vozi aplikaciju, kada uđe na mapu, oni stvarno vide kamione koji su oko njih u tom momentu po geografskoj lokaciji. I ljudi su mislili da je to igrice. Sa druge strane smo imali pakao sa našim partnerima, to je šlep službama, gde me čovek zove, kaže, Vlado, ovo je 30. servis koji ja prihvatam telefonu i 30 puta korisnik pritiska dugme, ja dobijem informaciju da ne, nije servis. I kaže, ja ne mogu više ovo. Ako ovo misliš da nastaviš, ja ne mogu da radim sutra. I ja sad imamo i korisnike koji zovu, koji ne veruju da je tako nešto. Imamo partnere koji su besni, jer
Znate, 30 puta vas neko krene, obavesti vas mobilna aplikacija, vi tamo krenete do kamiona, op, nema. Jedan interesantan slučaj, u stvari nešto što se poklopilo sa više korisnika, jeste bilo da u tom momentu je odziv preko mobilne aplikacije, kada kliknete na dugme i zatražite pomoć na putu, odziv je bio 1,7 sekundi. U okviru 1,7 sekundi vi ste dobili informaciju ko će da dođe, kada će da dođe, sa kojim kamionom, sa imenom, prezimenom i sve ostalo. I šta smo u stvari ustanovili? Ljudi su se uplašili. Ljudi nisu mogli da jednostavno procesuiraju brzinu informacije i onda smo morali da usporimo taj proces traženja da bih ljudi, znači, znate šta, kad ste... Da ni zada humano. Da, mislim, kad ste vi na putu, kad se pokvari auto, imate XY stvari i stresa, ne znaš u koje, u kakvom stanju ili sve ostalo, ne da je Bože, naravno, udes, ali jednostavno smo te neke stvari počeli tada, što bi rekli, onaj aha moment sa korisničke strane, smo zvali stvarno korisnike da ih pitamo zašto ste odbili poziv, kaže, ja sam, mislim, i onda je počelo ono, kad je prvi rekao, uplašio sam se, suviše bilo brzo, onda smo postavili to pitanje još na ostale korisnike, onda je bilo, da, ne. Kako izgleda negde taj prvi period rasta po pitanju korisnika? Ono što me takođe zanima, gde ste se oglašavali? Verujem da ste u tom trenutku sigurno krenuli da sarađujete i sa, mislim, znam da danas sarađujete kao i sa Satom i sa drugim nekim kompanijama koje su baš, da kažem, specijalizovane za automobilsku industriju, pa da nam malo negde objasniš šta je taj neki početak kada ste već videli onako prvu neku trakciju do prve neke investicije, da pokrijemo i taj deo. Trakcija je krenula, na etokraciji sam ja i dan danas zahvalen i tebi lično na tom prvom, da kažem, početku. Zadovoljstvo je i moje i naše. Drive-u koji je u stvari pokrenuo, gde je bio taj headline Uber za šlep službe, i to je negde otvorilo onako ljudima, osim socijalnih mreža i svega, što je, da kažem, standardno, jer tu smo negde, da kažem, imali budžet otprilike na mesečnom nivou, ajde da se gađimo do $100. To je bilo onako baš široko, ako potrošimo $100 na reklame. Naravno, neću da pričam sada, da ulazim koliko je to kompleksna materija i kako se obraćate korisnicima i šta koga želite da obavestite i kako da u stvari preneste informaciju prema korisniku. Negde smo tu negde skupljali pare, pa smo izvukli, imali smo čak i jednu billboard kampanju gde sam ja uzeo u principu kredit, kratkoročni kredit od banke na 6 meseci, i tu je bila kampanja u Beogradu. Skupili smo pare u stvari za 40 billboarda širom Srbije, 20 billboarda su bili u Beogradu i 20 je bilo po drugim gradovima. To je bila, da kažem, prva hrabra, onako velika investicija za kompaniju. Zašto sam uzeo kratkoročni kredit? Pa zato što kad smo pregovarali, mi smo rekli, mi ćemo da vam platimo avansno, da li možemo da dobijemo ogroman neki popust ako vam platimo sada avansno za te bilborde koji su išli 4 meseca kasnije. I naravno, tu smo negde izboksovali, pa smo vraćali te sve pare po pitanju kredita. I to je bila kampanja, ne znam da li se ljudi sećaju, ali to je bila kampanja sa headlinom, zaglavio sam u Fucking ne dođi, gde smo fucking stavili... Čak smo, se ne veram, i pisali o tome. To su zapravo imena gradova. Ime grada u Austriji, gde smo se naravno ogradili. Nažalost, čak i grad u Austriji koji se zove Fucking je, nažalost, umeđu vremenu promenio ime, pošto su mnogo table bile skidene. Ali je to bila, da kažem, ta neka, taj neki iskorak da budemo drugačiji, da budemo mnogo zanimljiviji, a ne dosadniji, mi smo od vas, želimo da vas osiguramo ili tako nešto. U to vreme, naravno, novac pretplaćine, davno je novac, što ja kažem, ispario, otišao i sve ostalo. Ja sam sa mojim telefonskim imenikom ranije, još dok sam radio u investicijom bankarstvu, okretao ljude i pičovao ljude za neke prve investicije. Jel možete da nam date 20-30 hiljada evra ili tako nešto. Ovde, nažalost, u Srbiji nije bilo sluha, tako da sam sa svojim, da kažem, i prijateljima, današnjim investitorom u kompaniju iz Amerike, napravio taj neki deal da možemo da imamo sledećih par godina razvoj, naravno sa davanjem udela u kompaniji. Šta je bilo interesantno? Bilo je interesantno zato što je taj novac koji je nama pristizao praktično kao
boost, čovjek je slao bez toga da je hteo da uđe uopšte ovde u kompaniju pravno, formalno, legalno. I tu je meni onako bilo u pozadini jako veliki pritisak, jer jedino što imaš, imaš svoj obraz. I što bi rekli naši ljudi, da se naobrokamo. Da. Tako da je rast kompanije tada počeo. 2018. godine sam ja aplicirao u fond za inovacionu delatnost. I znate kako, svi imamo negde, jel, tu možda imaš vezu ili tako nešto, i što bih ja rekao, ja sam napisao plan taj koji je fond za inovacionu delatnost tražio za, da kažem, neka 3 dana i poslao. Zašto sam to uradio? Kada god pokušavate u životu nešto da napravite, ili ćete da pokušate, onda imate 50-50% šansi. Znači, već ste 50% u plusu, a ako ništa ne uradite, već ste 100%, znači ništa niste krenuli. I tako sam ja poslao taj biznis plan, i inovacioni fond, onako mi smo, borimo se, da kažem, sa tim nekim malim budžetima i sa relativno malim prilivima u okviru kompanije, plus finansiranje eksternog investitora, i tu negde inovacioni fond zove posle 3 meseca, ja sam zaboravio totalno da sam i poslao i sve ostalo, a znate šta, mi smo izabrali vas u 21 kompaniju koju mi želimo da isfinansiramo. To je bilo 72.000 evra bespovratnih sredstava od Fonda za inovacionu delatnost, i evo i danas hoću da iskoristim priliku da im se zahvalim na tome, da su prepoznali vozi, i stvarno, što bi rekli, bez veze smo dobili taj projekat. Otišli smo, odbranili smo, i tada smo u principu bili i prvi put smo u tom budžetu podelili plate koje smo isplaćivali sebi, i prvi put smo u stvari počeli da živimo kao kompanija koja radi po svim pravima, normama i sve ostalo. Ne kažem da nismo radili i ranije, DOO je bio registrovan od početka, ali jednostavno je bilo koliko smo mogli da se protegnemo. Naravno, da. Pričat ćemo malo, naravno, i o budućim planovima, znam da, da oni svakako podrazumevaju i sada podizanje nove investicije, ali u tom nekom periodu mislim da smo, se zapravo čak poslednji put i ti i ja i videli 2019. godine, kada smo pravili našu, OMG Commerce konferenciju, da smo opet predstavili, da kažem, vozi. Vi ste tu, da kažem, imali još neke strava projekte koje ste, radili, tiču se, da kažem, flotnih aplikacija, tako te neke stvari, ne moramo, da kažem, sada da ulazimo u to, ali onda je došla pandemija. Tako je. Kao i sve u Srbiji, pretpostaviću da ste i vi porasli, iako možda negde u prvom periodu ljudi možda nisu toliko sad kupovali pomoć na putu, kupovali zapravo vaše pakete, jer imali smo za neki period od 2 meseca gde se nije mnogo vozilo. Nije se vozilo, desila se suprotna stvar. Mi smo nastavili sa našim rastom i tokom pandemije, gde su se ljudi fokusirali da budu sigurni i da kupuju lokalne pakete, to znači da kupuju paket ili za gradsku pokrivenost, ili pa za ljudi pokrivenost, su putovali po Srbiji, ili pokrivenost u okviru Srbije. Iznaću sad statistiku jednu, to smo podelili čak i na SAT-u, imali smo, i to ćemo da pripremimo, da će da bude jedna javna statistika po pitanju kvarova u okviru Srbije i ostalih zemalja. Čak 74% kvarova koje se dešavaju na kolima, znači pričamo o našim korisnicima, 74%, otprilike 74% se uvek dešava u lokalu ili u okviru zemlje. Ostatak je više manje u inostranstvu. Dakle, ja moram da kažem da naši ljudi vole da kažu kupit ću pomoć na putu tek kad idem na more. To je ono, pred more. To je zato što ljudi, to je zato što generalno u Srbiji imaš, i baš smo pričali ovo jedno od prethodnih epizoda, ljudi u Srbiji generalno imaju jako nizak stepen shvatanja kako osiguranje funkcioniše, da osiguranje koristiš, da, to je osiguranje plaćaš, da ga ne bi koristio. Pa, jeste, ovo je, da kažem, specifična vrsta proizvoda, specifična vrsta pretplate. Ja uvek kažem, ljudi uvek mogu da odu na Google Play Store, na App Store, i da pogledaju review-ove koje mi imamo. Nijedan review nikada nije napisan od strane nekoga da to nije bio u stvari naš korisnik.
problem svuda u Srbiji koji se dešava, koji ja mogu da kažem, jeste što ljudi uvek razmišljaju, pomoći će mi drugar, komšija, nazvaću nekoga. Prvo, ljudi ne znaju da je zakonom zabranjeno šlepanje putem kajša ili putem štangle. Znači, ljudi ne znaju da ako vam se desi kvar na autoputu, da morate da budete sklonjeni sa autoputa do prvog izlaza, da ne biste ometali saobraćaj. I ono što je najgore jeste što ljudi ne shvataju da za vrlo mali novac mogu praktično da tu uslugu, ajde da kažem, outsourcuju, to jest prebace rizik na nekoga drugog, da bi mogli da se bave svojim nekim poslom. I cel taj, da kažem, proces i mindset ljudi je praktično, mislim da je samo do edukacije i do sagledavanja da li ja hoću, mislim, primer jednog od naših korisnika koji je rekao, ja imam moju ikonu slave i imam pored ikone slave vozi znak, gde smo njega vratili iz Grčke sa ženom, sa bebom i sa njegovom mlađom ćerkicom. Čovjek je kupio naš paket i stalno nas je zvao i pitao da li trebam ja još nešto da platim. Mi smo rekli, ne, vi ste pokriveni sa našim paketom. I čovjek je dovezen iz Grčke, čak je primer konkretan bio da je njemu je pokvario se automatski menjač na starom jednom francuskom automobilu. Šta je s francuskim automobilom? Neću sada da kažem koji je drugi, ali u principu čoveku je stao auto i on je zamolio, bukvalno zakazao, znači posle 10 dana odmora, nije mu se to desilo na prvog dana odmora, posle 10 dana je došao naš partner sa kombijem, sa prikolicom, sa vodom, sa potrepštinama za decu. Čovek nije mogao da veruje. Ali to je, da kažem, taj neki customer care gde mi uvijek insistiramo i čovek je, upet po pitanju tog rizika, čovek je bio dovoljno, da kažem, u stvari čak nije ni dovoljno razmišljao, nego je jedan našeg partnera rekao, e, vidi, pregledao sam tu stvari automehaničarske radnje, pregledao sam ti auto, ali evo ti kupi ove momke, krenuli su, super su, dobri su. I to se desilo. Znači, ovo je bukvalno priča da se tako nešto desilo, u Grčkoj smo tražili 900 evra, inače šlep od Grčke do, on je u Smederevu bio, mislim da je u Smederevu bio negde oko 1200 evra. Znači, Grci. On je sa svojim paketom od strane vozija bio pokriven, on ništa nije doplatio. Znači, to su sad neka ta korisnička iskustva, ja samo kažem ljudima... Vi ste zapravo imali i serijal, ako se ne varam, na YouTube-u, gde ste snimali baš njihove priče, verujem da je to negde pomoglo. I danas, jeste, i dan danas postoji, boga mi, taj video je pregledan preko 300.000 puta, tako da... To čisto neka bude nauk svima koji pitaju da li treba ulagati u sadržaj. Jeste. Tako da, to su, da kažem, kolege su se, otišli su na granicu da ga sačekaju kad je prešao bukvalno granicu i to je bio jedan od prvih videa gde smo snimali na bukvalno na benzinskoj pumpi. Čovjek još uvijek u šoku, ne može da veruje. Ali tako je bilo. Da. Ja, jedan još interesantan detalj mi je, to je sad sam se setio, mi sve vreme ovde govorimo o mobilna aplikacija, digitalizacija, čuda i ostale te stvari, ali sećam se i kada sam im pričao, slušaj, kao koliko god mi bili digitalni, koliko god mi prodavali jednu super zdravu priču, mi moramo da imamo i kartice, jer ljudi žele da imaju kartice kada kupe naš paket. Jeste. Da je nekako ispričaš i tu anegdotu, da. Hoću, pošto kada gledate prodaju, naravno, putem mobilne aplikacije, još uvek negde, sada se taj procenat dosta podigao posle pandemije, za sada negde 50%, da kažem, ljudi plaća putem mobilnog telefona, to jest ukucaju svoju kreditnu karticu, sistem naplati i sve je završeno. A ostatak, još uvek postoji neki 30 skoro posto koji ljudi ne veruju ili vole da dobiju, da kažem, neku karticu. Zašto smo mi pravili kartice? Mi smo sad napravili te kartice koje smo delili našim partnerima, imamo sada preko 350 prodajnih mesta koje prodaju u naše ime vozi pakete, tu su naravno dosta naših partnera koji imaju tehničke preglede, koji imaju automehaničarske radnje, imamo jako lepu veliku saradnju sa kompanijom Vulko, to je sa Goodyearom, i oni prodaju isto naše kartice
I bilo je to, da kažem, do kraja prošle godine, gde smo mi štampali te kartice i distribuirali svakom od naših partnera. I to je bio, došli smo u stvari do jednog logističkog problema, a boga mi i do jednog problema gde smo mi u jednom momentu imali nekih 6 proizvoda. Sad imate 6 proizvoda puta 6 kartica, puta 300 različitih mesta, puta poštorina, puta sve. Zašto? Zato što ljudi jednostavno daju nekih 3, 4, 5.000 dinara i sad za tih 3, 4, 5.000 dinara očekuju da dobiju nešto. Vole, što je rekli, da opipaju nešto. Da, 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 vole da opipaju nešto. Međutim, korona je dosta uticala da su ljudi u stvari shvatili da ne treba. Znači, ja prvi mrzim da imam, svi mi negde dobijemo ponude za loyalty kartice. I svi mi dobijemo ponude za discount kartice i sve ostalo. I sad čovek u jednom trenutku shvati da ima 50 kartica i sad dođete i kažete, ja imam popust kod vas, pa li imate kartice? Pa nemam, ne nosim 50 kartica sa sobom. Gde smo mi u principu uradili tokom korone na unapređenju našeg sistema, što ja kažem verziju 1.0 sistema smo imali do maja 2021. godine, a onda smo prešli na verziju 2, gde smo praktično ceo sistem unapredili toliko da praktično naši partneri koji prodaju, jednostavno sada korisnik kada dođe na prodajno mesto koje ima vozi, dovoljno da samo plate, da kažu broj mobilnog telefona, naš partner će ukucati broj mobilnog telefona i dok vi sedite ili na servis ili tehničkom pregledu ili zameni guma, u momentu vam stiže SMS poruka gde vi trebate da odete da se registruje na mobilnu aplikaciju, ta kartica je praktično sada postala digitalna. Da. Zašto smo, da kažem, od početka ove godine i izbacili kartice iz upotrebe? Do sada je, pošto svi pričaju, jel, o zelenilu, o zelenim tehnologijama, o manje otpada i svega ostaloga, mi smo izračunali da smo u toku prethodnih godina odštampali negde oko, nije velika suma, ali negde oko 750 kilograma plastike. Možda je to mali deo... Oliko. Da, da, možda je to mali deo, ali 750 kilograma te plastike možda negde kada taj paket prođe, će da završi negde u kanti ili će da završi napolje. U fioci, uglavnom. U fioci ili će da završi negde na ulici, neko će, jel da se iznervira, imam 50 kartica, će se pobacati na ovamo, tako da praktično hteli smo, to je, ja bih rekao, mikrodoprinos, ali ako smo hteli da nastavljamo na nivou od 11 zemalja, tih 750 kg bi vrlo brzo postalo 7,5 tona. Pričat ćemo sad malo i o širenju na ta neka druga tržišta, ali pošto ovo pitanje uglavnom sad postavim svima, znači kao ono, rast u doba pandemije, zaista sa svakom firmom koja se, da kažem, bavi nekim ono, digitalnim uslugama, svi su porasli, to prosto je neminovno, pogotovo da kažem ovaj neki ono, e-commerce sektor da se svakako naravno svrstava i vozi, ali uvek mi je negdje interesantno i da porazgovaram sa ljudima kao da li kao smo svesni, na primjer šta je u Beogradu bio taj kao ključni faktor za rast i kao zašto su ljudi sada malo, zašto su ljudi zapravo omekšali da daju ovaj, svoje broj kartice, verovo ili ne, servisi za dostavu. Yes, oni su im bili neka prva ulazna da kažem, karta da ono skapiraju da ako nekoj aplikaciji ostave svoj broj kartice da neće niko da im svuče pare bez njihovog znanja, tako da lepo je kada ekosistem raste i kada se razvija, jel da? Znate kako, ja evo pričat ćemo i o tome, ja sam skoro bio u Holandiji, to jest u našoj kompaniji koja je sada registrovana u Holandiji. Znate, kada odete na 95% vrata i svuda piše no cash, cards only. Znači, jako daleko okruženje napreduje. Kartice kao kartice, mi smo od početka bili jako rigorozni po pitanju čuvanja podataka naših korisnika, čak da kažem, smo imali GDPR pre GDPR-a. I ja moram da kažem ljudima da bi mi dobili odobrenje za naplatu kartice putem mobilnog telefona, obzirom da je mobilna tehnologija, to je mobilni telefon, senzitivitet, informacija koja se prenose, da kažem, jel, kroz neki vazduh,
mnogo veći nego kao kad vi sedite za vašim kompjuterom i praktično sedite povezani ste nekim kablom ili tako nešto. Mi smo morali da uradimo preko 400 različitih risk stvari pre nego što se uradi odobrenje jedne kartice. I čak dan danas mi nemamo u principu pristup, mi ne znamo koji su brojevi kartica naših korisnika, jer je to zadužena banka. Banka, da. Mi dobijemo samo zadnje 4 broja kreditne kartice. Hvala procesu tokenizacije. Tako je, tako je. Brzo pitanje, prema nego što sad pređemo i na ova druga tržišta na kojima ste prisutni, ukoliko može da podelite informaciju sa nama, nam da je to meni svakako interesantno, koliko trenutno u vašoj mreži, ali ako govorimo o Srbiji, zapravo imate servisera, da kažem kompanija pojedinačnih šlep službi sa kojima sarađujete? U Srbiji tačno je 508 kamiona, slagaću vas plus ili minus, to jest 500 vozača trenutno u Srbiji, kada upalite u bilo kom delu Srbije, je dostupno putem naše mobilne aplikacije. 24/7. A trenutno ukupno u sistemu imamo negde oko 1400 kamiona. To podrazumeva da je naša prisutnost cela bivša Jugoslavija. Jako sam ponosan da imamo negde oko 180 partnera u Grčkoj i prošle sezone 2021. godine su ti grčki partneri putem vozi aplikacije jako puno servisa rešili sa našim korisnicima. Trenutno se širimo na tržište Rumunije, Bugarske i Mađarske. Imamo takođe partnere i u Albaniji, tako da kažem, ceo ovaj jedan deo što se tiče online prisustva je pokriven i nastavljamo da se širimo. Što se tiče planova za širenje, ono što nas čeka jesu, naravno, sa Austrijom. Imamo jako dobre partnerske odnose sa dva velika njihova austrijska autokluba. Zašto nam je to bitno? Bitno nam je i zbog Slovenije, gde smo isto takođe prisutni sa našim partnerima. U Hrvatskoj ste isto prisutni, ako se ne varam, ili da? U Hrvatskoj ste isto prisutni. Tako je, tako je. Kad kažem bivše Jugoslavije, znači pričam i Bosna, i Crna Gora, i Hrvatska, i Slovenija. Znači svuda postoje naši partneri, naravno korisnici ne mogu da vide sada nekog partnera u Sloveniji, ali ako odu do Slovenije i otvore mobilnu aplikaciju, svakako će vidjeti. Zašto? Pa ne možemo da prikažemo toliko veliku mrežu, suviše bi mnogo podataka bilo na vašem mobilnom telefonu po pitanju potrošnje, ali ja hoću samo da kažem da je mreža aktivna. Širimo se, planovi ove godine, ako mi dopustiš, osim tih zemalja koje sam pobrojao, su Češka, Slovačka, Poljska, Italija i za 2023. idemo Španija, Francuska, Holandija, Portugal, malo ovako idem gore-dole, ali samo gledam geografski da to sve približim i sve ostalo. Malo li je? Pa, hteli smo da krenemo i u Tursku, međutim, Turska je jako ogromno tržište, ogromna je veličina zemlje, tako da čak i za naše korisnike, ako idu u Tursku, imamo naše partnere, to jest imamo kooperaciju sa dve kompanije u Turskoj, tako da ako im se nešto desi, sigurni su. Dobro, nešta, vidio sam ja, prošle godine su ljudi krenuli da voze do Turske do odmora, što mi je bilo malo fascinantno, ali ima takih. Šta sam nešta da te pitam, vi ste zapravo nedavno lansirali i nove pakete. Sad ako se ne varam, a ispravit ćeš me naravno, pošto ja mislim da koristim onaj paket EU2, i dalje aktivan do leta pre nego što se ode na more, da to pobije ono moju tvrdnju da ja nisam taj koji kupuje pomoć na putu u oči letovanja, ali ovo jesam. A šta sam htio da te pitam, promenili ste pakete. U čemu se, da kažem, te novine sada ogledaju, kako izgledaju novi paketi, ako možeš malo da nam popričaš i o tome? Ključna novina jeste što smo mi hteli da praktično simplifikuje, to je da se pojednostavi proces biranja. Mi smo krenuli sa, da kažem, gradskim paketom koji je Vozi 40, Vozi RS, koji je pokrivao celu Srbiju i onda smo negde tu u Evropu izdelili na, da kažem, tri neka različita nivoa pokrića, EU1, EU2, EU3, EU1 je naravno bio naš najprodovaniji paket jer je pokrivao sve okolne zemlje, Rumuniju, Bugarsku, Grčku,
Mađarsku, Austriju, uključujući i Sloveniju, Hrvatsku, Bosnu i Crnu Goru. I negde je tu taj paket bio najprodovaniji. U stvari, mi konstantno prikupljamo podatke o servisima koji se dešavaju, to jest kada naš korisnik zatraži pomoć na putu. Upravo zbog toga, kažem, onih 74 i 25 u inostranstvu je neka podela, da kažem, u logistici, jel, u obraćenju. I primetili smo da dosta servisa smo imali gde smo pomogli korisnicima da nastave put. Primer, imali smo dosta korisnika koji su imali kvarove, recimo na crevu hladnjaka tokom puta, tokom letnje sezone, prošle godine na putu za Grčku. Francuska vozila. Ne, dosta je bilo. Doduše, Volkswagen je bio po pitanju broja vozila, verovatno i zato što je veliki broj Volkswagen vozila, mi imamo našu statistiku, Volkswagen je bio broj 1 po kvarovima. Znači, mi imamo, pustit ćemo za nekih meseci i po dana. Te podatke ćemo svakako dobiti, ali bojim se da se sad s ovim podatkom zabonožu srca mnogim našim slušalcima i gledalcima. Pa, ja mogu samo da kažem na osnovu naših članova, ja ne mogu ovo da sudim na osnovu celog tržišta. Znači, od ukupnog broja naših članova, to su neki procenti, za razliku od Volkswagena, recimo Škoda se pokazala sa 2%, dok je Volkswagen bio 13%. Eto, da kažem, a opet su ista grupacija. Tako da sve zavisi. Molim lepo, Škoda. Da. I to su, da kažem, ti neki podaci s kojima smo se rukovodili po pitanju novih paketa. Šta je novina u novim paketima? Novina je da vozi RS ili vozi nacionalni paket ostaje, ali smo EU1, EU2 i EU3 stavili na dva paketa, to jest i u prvom paketu Evropa i u drugom paketu Evropa Max smo dodali nešto, da kažem, ludo, a to niko drugi ne uključuje. Vraćam se na onu popravku hladnjaka ili creva ili radijatora, uključili smo da imamo pokriće u vozi Evropi do 200 eura popravke automobila i u vozi EU Max do 400 eura popravke automobila. Zašto vam to pričam i zašto je to, da kažem, jedan iskorak u odnosu na sve ostale? Zato što smo shvatili da je za korisnika mnogo bitnije da se njegov auto popravi gde god da se nalazi, što znači da mi sada trenutno radimo na organizaciji, osim šlep službe, na organizaciji i serviserske mreže. Tako da ljudi su bili veoma zadovoljni kada smo imali te kvarove koji su bili između 50 i 100 eura. Negde oko 22% kvarova koje smo imali prošle godine su bili vezani za alternator. Kvar alternatora može da bude u zavisnosti od automobila između 60 i 200 eura. I tu smo negde napravili, da kažem, neku statistiku, jer sa podacima koje mi praktično uzimamo i tražimo od naših partnera i naših servisera, to nama predstavlja jednu bazu kvarova u odnosu na broj korisnika, tako da možemo da anticipiramo mnogo bolje buduće kvarove u odnosu na korisnike i da servis bude mnogo brži. Ja sam krenuo na more, ako je meni puklo sedam crevo i da me vraća nazad neko za Beograd, bio bi veoma ljut. Ali ako mi neko sredi automobil i ja mogu da nastavim na moje putovanje u roku od jednog dana, sat, dva, pola ja dana, sam najsrećniji da čovek na svetu. Znači, opet se vraćam na sebe, to je na mene kao da korisnika i sve ostalo. Još jednu stvar koju smo uveli, a koji možda ljudi ne znaju, to jest slušaoci, jeste da smo napravili sistem da kupovinom bilo kog paketa možete da doplatite praktično i da se nadogradite na sledeći paket. Šta to znači? Konkretan primer. Ja sam danas kupio vozi RS koji je moj nacionalni paket, jel, u okviru Srbije, i odlučio sam, recimo, sada u maju mesecu planiram da odim u Grčku. Ja sam ograničen samo na teritoriju Srbije. Ja mogu da uđem u mobilnu aplikaciju, da doplatim par hiljada dinara i da dokupim na veći nivo na EU.
Znači, EU paket. Da, još jedna stvar za sve, za oba EU paketa, pokrivena je cela Evropa. Nemamo više limita do granica Mađarske, Rumunije ili sve ostalo. Sa EU 1, pa onda na EU 2, pa na EU 3. Dakle, pakete smo sumirali da budu svima dostupni, svako može da nadogradi. Zašto je to bitno? Možda naš paket Evropa košta nekih 4.500 dinara i možda za to nekoga za velika suma, ali smo omogućili da može da dobije, recimo, voz IRS i da nadogradi praktično pred njegovo putovanje na more na vozi EU. Praktično je dobio jedan paket, jedno pokriće na plaćanje iz dve rate. Tako da to su neki benefiti, to su neki benefiti koje smo u principu dogovarali sa korisnicima, u stvari nismo dogovarali, tražili smo njih odgovore šta bi njima odgovaralo. To zvuči zaista sjajno. Pomenuo si Holandiju, pomenuo si zapravo da ste ono kao prošli u proteklom nekom periodu i kroz restrukturiranje. Svakako verujem da ovaj ono s evropskom prisustvom će biti malo lakše i ovaj širenje na neko drugo tržišta. Ono što me trenutno interesuje jeste koliko ljudi zapravo danas ovde ono, u Beogradu u HQ ovaj, vozi zapošljava, a to je koliko trenutno, da kažem, ljudi radi ovaj, na vašem proizvodu, da li ono, je u planu neko novo širenje, svakako si pomenuo i investiciju koja, da kažem, nova runda finansiranja koja bi negde trebala u skorije vreme da dođe. Pa evo, obzirom da smo ovaj, na početku marta 2022. godine, koja je luda sa svim mogućim dešavanjima koje su, da kažem, ovaj, zadesila ovaj, protekloj nedelji, kako ti negde vidiš 2022. godinu iz ugla ovaj, kompanije Vozi, koji su tvoji neki, da kažem, lični planovi za budućnost? Ajde ovako, prvo krenut ću iz Holandije. U međuvremenu smo shvatili da na našu žalost iz Srbije nismo u mogućnosti da radimo i da širimo na osnovu istih postulata i na osnovu istih prava kao što to može da radi neko u okviru Evropske unije. Tako da smo bili, da kažem, ne mogu da kažem prinuđeni, ali je to bila odluka da registrujemo našu kompaniju u Holandiji. Više zemalje je bilo u igri, naravno, jako dobro smo radili na tome i to je bilo isto tako i osnov za buduće investicije po pitanju stranih investitora. Dakle, kompanija kao kompanija u Srbiji nastavlja da radi, nastavlja da se širi. Trenutno zapošljavamo 65 ljudi. Do kraja ove godine je planirano da zaposlimo u okviru Srbije barem još 20 do 30 ljudi, a ostatak ljudi koji će da bude zapošljeno, bit će zapošljeno, mi smo sada u procesu registracije Vozi Bugarska, Vozi Rumunija, Vozi Mađarska. Znači imate i lokalne timove. I lokalne timove koje ćemo da angažujemo. Dakle, Srbija kao Srbija ostaje, da kažem, kor kompanije. Ja imam poverenje u ceo moj tim i ljudi koji su ovde i ovo ću da iskoristim ovu priliku da im se zahvalim na poverenju i na verovanju u celu ovu priču. Da nije bilo njih ja lično, da se vratim na pitanje šta ja lično, ne bih bio ovde. Dakle, tim je jako bitan i ti ljudi koji vuku zajedno sa mnom. Ja lično, postoji još mnogo stvari koje ćemo da inoviramo i koje pripremamo za tržište u sledećem periodu, gde Vozi praktično će da izađe iz okvira kao kompanija koja nudi samo pomoć na putu, ali će biti vezano i za korisnika, bit će vezano i za automobil, ostaćemo, da kažem, u tom fokusu. Ono što je jako bitno jeste, pogotovo za srpsko tržište, napravili smo i sa osiguranjem Grave i sa Allianzom iz Nemačke jedan dobar paket vezano za osiguranje, putno zdravstveno osiguranje, gde korisnik kupi jedanput i važimo za godinu dana sa neograničenim brojem ulazaka ili izlazaka. Znači, nemate ono da kupujete, sad sam kupio za 7 dana, pa za 10 dana, pa za 15. Jedan put preko Vozija kupujete i to vam važi 12 meseci. Ja lično jako puno stvari imam na glavi. Jako mi je bitan uspeh tima, jako mi je bitan uspeh ove kompanije, jako mi je bitno da
za dve godine, za tri godine, kada ova kompanija postane multimilijonska kompanija i po valutacijama i vrednosti, mogu se ponosno da kažem da je sve ovo došlo iz Srbije. Eto, to je moj neki cilj i cilj je svakako da imamo što više korisnika, poverenje drugih kompanija, novac dolazi kao poslovica. Ne opterećujem se sada sa tim. To će doći. Vlado, hvala ti puno što si bio moj današnji gost, prosto sam uživao da ispričam ovu priču od početka do evo trenutnog ovog, da kažem, do ovog trenutka. Nadam se svakako da ćemo se i za dve godine ponov videti, možda i malo da smanjimo taj smanjimo taj prozor kada sedemo pa se ispričamo, ali svakako za dve godine, ako ne i ranije, sešćemo, pričat ćemo i ispričat ćemo onda priču i ovaj drugi deo koji dolazi u budućnosti. Hvala ti još jednom što si bio moj današnji gost, dragi slušalci i gledalci, naravno i posjetnik za vas, pripatite se na naš YouTube kanal, kliknite na zvonce kako biste dobili obaveštenje o najnovijim epizodama, ukoliko vam se naravno svidjela ova epizoda, ali i druge epizode koje smo u prethodnom periodu objavili. Takođe, Office Talks možete pratiti i na audio platformama, linkovi su dole u opisu ispod ovog videa, kao i u audio failu. Toliko od mene i od Vlade za danas, a mi se vidimo narednog četvrtka. Ćao! Hvala što ste ostali sa nama do kraja. Pogledajte koje smo to još epizode izdvojili za vas. Nalaze se ovde.